Veoma je bitno da i meštani svih naših sela i naselja budu aktivno uključeni u donošenje važnih odluka Skupštine grada Pirota i Gradskog veća, tako da ćemo nadalje praktikovati upravo ovakav princip rada. Naravno, oni projekti koji budu vezani i planovi koji budu vezani za sam grad, gradsko jezgro, meštani, odnosno sami građani Pirota će moći da dođu da putem javnih objava izvrše uvid u planove i projekte i daju svoje predloge ako to bude trebalo. Međutim, možemo da imamo problema sa selima jer oni nisu u mogućnosti da to urade i smatram da treba da dođe stručna ekipa koja može na najbolji mogući način da to objasni, da prezentuje sadržaj samog plana generalne regulacije i da omogući meštanima da i oni kažu ono što smatraju da bi trebalo da bude bitno za njihov kraj. Njihovi predlozi, znači predlozi samih meštana, izvrši se procena strane stručne ekipe, direkcije, odnosno javnog preduzeća za planiranje i izgradnju i ukoliko bude potrebno, a nadam se, ajde, očekujemo da će biti nešto rečeno što može da bude sastavni deo odluke, bit će uvršteno kao amandman odluke na samoj sednici Skupštine koja će biti održana sutra u petak 20. maja, gde će odbornici moći da glasaju takvu odluku u skladu sa onima što je već do sad prezentovano i u skladu sa eventualnim amandmanom, predlogom da se to koriguje, izmeni i tako dalje. Podložno je promenama, bit će to sagledano na najbolji mogući način, odnosno bit će na licu mesta i rečeno da li to zaista jeste. Znači, na stranu bit će dijalog. Znači, kroz živu raspravu će se doći do nekih zajedničkih rešenja, predloga, ako to ima zaista i svrhe i da može to da se realizuje na najbolji mogući način, to će automatski biti plasirano sutra na sednicu Skupštine i nadalje ćemo videti da praktikujemo takve stvari. Javne rasprave će biti u mestima gde se to realizuje.